Hvala, dobar dan. Pre svega, svima nama želim srećnu novu godinu i početak rada odbora, jer sreće će nam stvarno trebati u ovoj godini, jer čini mi se da dosta sa znanjem kuburimo, pa da se barem uzdamo u sreću. Posebno pozdravljam profesora Glamočića, jer se znamo iz onog vremena kada smo zajedno radili i bio je čak u mojoj veterinarskoj stanici na suzbijanju nodularnog dermatita. I mogu da se pohvalim da moja stanica je jedna od zaslužnih što uopšte postoje krave u Vladičanom Hanu, Surdulici i Bosilegradu. I profesor Glamočić odlično zna kakav vojnički pristup imam i ja i svi zaposleni u veterinarskoj stanici. Nisam tražio zahvalnost, ali od tog trenutka pa nadalje, zbog toga što sam opozicionar, odnosno opoziciono mislim, odnosno ja se trudim da ispravno mislim, nekad moja diskusija nije prijatna, ali se trudim da bude tačna i da bude korisna za ljude koji žive sa mnom u mojoj opštini. Ali nismo pozvani ni u opštinu Vladičin Han, ni Surdulicu, ni Bosilegrad, barem da dobijemo jednu zahvalnicu za svoj rad. Elem, to sad uopšte više nije ni važno. Sad ću malo, bez obzira što sam iz zdravstvene struke, da pričam kao ekonomista. Prošle godine smo uvezli 525.000 prasadi iz Danske i Holandije. Težine 22 do 24 kilograma po ceni od 180 dinara ili 177 dinara po kilogramu telesne mase ili 4.250 dinara po prasetu. Danska i Holandija su subvencionisale svoje seljake računajući da je to ulaganje na duže staze i da će imati koristi sledećih godina. Ove godine, već u prvih 7 dana, smo u Mačvi uvezli 4.500 prasadi, odnosno spremamo se za uvoz 1.000.000 prasadi po ceni od 510 dinara po kilogramu telesne mase, odnosno prase će nas koštati iz iste te Danske 110 evra. Ozbiljan problem po meni, jer da bi napravili bekon tov, to profesor zna ili ljudi koji su iz poljoprivredne struke, to je najkvalitetnije meso, težina od 90 do 110 kg, potrebno je određeni period i potrebno je da se pojede hrana od 280 do 300 kg hrane. Ako je prosečna cena hrane koja se koristi za ishranu prasadi, odnosno tovljenika, 45 dinara, mi imamo situaciju da nas tov košta 13.000 dinara. Iako smo platili prase 12.240 dinara, mi imamo već 25.240 dinara spremno na liniji klanja bekon tov od 110 ili 100 kg. I to nije ništa sporno. Imamo tu situaciju, ali nismo uračunali veterinarske usluge, nismo uračunali iznenada uginuća na početku tova, sredini tova, na kraju tova, nismo uračunali struju, vodu i ono što je najvažnije, što se nikad ne računa kod seljaka, to je rad. I ništa to opet nije strašno. Međutim, strašno je ovo što ću sada da kažem. Trenutna cena tovljenika u Srbiji je 180 dinara plus PDV. Mi imamo cenu tovljenika od 20.000 dinara, a našeg seljaka sada košta tovljenik bez njegovog rada, struje, vode i veterinarskih usluga 25.000 dinara. U ovom trenutku naš seljak gubi 50 evra sa ovim cenama. To je ekonomski pristup kako treba da se razmišlja šta smo mi uradili, da li smo trebali da uvozimo tovnu prasad ili smo trebali da uvozimo tovne priplodne krmače, jer mi imamo u ovom trenutku samo ispod 160.000 krmača i ne možemo da podmirimo potrebe srpskog tržišta u mesu. To se ne radi, nego jednostavno se radi ovo, to je najlakše, idemo na zaduženje. I zato smo se, između ostalog, i za vraćanje starih dugova i za vraćanje i novih, zadužili od ove godine skoro 2 milijarde evra, od početka ove godine. To je problem sa kojim treba da se Ministarstvo poljoprivrede susreće i to je problem koji treba da se rešava. Inače, poljoprivreda nestaje. Druga stvar koju hoću da pomenem i o tome sam pričao u Ivanjici. Ne želim ove godine, pošto je tema dnevnog reda, proleće. Ne želim ove godine, pošto znam da će seljaci da svoje njive kultivišu, da obrade, da voće isprskaju, da orežu, da pripreme za rod, da se rascveta. Ne želim da čujem više da je grad tuko
Arilje, Ivanjicu, Topolu, Užice ili bilo šta. Ne želim to da čujem. Hoću da se Ministarstvo poljoprivrede posebno pripremi, da vodi računa o najelitnijim udruženjima. To je sada su to udruženja, dobrovoljna udruženja koje se zovu protivgradni strelci, da se o njima posebno povede računa, da se opštinama naredi, da se opskrbe sa tim raketama i da se, što je najvažnije, o čemu niko od vas nije razmišljao, ja sam se time bavio dok sam vodio opštinu, a imam iskustvo po tom pitanju, jer sam bio u toku gradonosnih oblaka, bio na terenu i video zašto strelci ne mogu da pucaju u trenutku kada pada grad. Zato što gore se nalazi avion i kontrola leta sa raznih tačaka kaže ne pucaj, ne može, ima avion. I onda narod je ogorčen na opštinu, ogorčen na državu, a strelci nisu mogli da pucaju. Prvo su loše plaćeni, drugo onemogućeni su. I treća stvar koju ja mislim, a voleo bi da me ispravite ili da me naučite, da me posavetujete zašto avioni kada preleću, a mi smo ovde područje koridor, na hiljade dnevno preleću avioni, plaćaju našoj kontroli leta prelet. Plaćaju našoj kontroli leta prelet, pazite, taj novac gde ide? Ja sam razumeo, ako postoji gradonosni oblak, ako pada grad, ako neka kompanija, ne država njihova, kompanija, da li je Nemačka, Italija, Airways, nebitno, ako plate da ta sredstva, ukoliko na tom području, zbog toga aviona je tukao grad, ta sredstva se usmere na štetu koji je naneo taj grad zbog toga aviona, zato što naši strelci nisu pucali. A šta se u stvari dešava? Opet me ispravite ako grešim, naučite me. Kako to da hoćemo da se pobijemo ko će da bude u upravnom odboru kontrole leta? Kako to da se tamo primaju ogromne nadoknade? Kako to tamo sva sredstva se upotrebljavaju za egzotična putovanja, za egzotične proslave, a da se sredstva ne upotrebljavaju tamo gde su i namenjena po meni, a to je za nadoknadu štete u poljoprivredi? To je... Još jedna stvar, ja vas molim, tražio sam prošli put objašnjenje, nisam dobio objašnjenje, hoću da znam gde ide novac od preleta aviona i zašto se ne koristi za poboljšanje u poljoprivredi. Toliko, hvala lepo.